Ponedeljkom je u Babušnici veća gužva nego inače. Pijačni dan počinje od ranih jutarnjih sati dolaskom prodavaca i postavljanjem tezgi. Prodavci na pijaci su iz Babušnice i okolnih sela, ali ima i mnogo pijačara iz Leskovca, Surdulice, Stajkovca. Cene se formiraju na osnovu kvaliteta voća i povrća, kažu prodavci. Ističu i da su proizvodi u potpunosti prirodni i nisu hemijski tretirani. Iz Leskovca se sve. Da li dolazite svakog puneljka? Kako svakog ide puneljka? prodaja? Ja sam tu, pa solidno ide ovde fino. Šta prodajete? To piliće, uglavnom domaće. Imam razne, mislim, vrši, više sorte. Imam i graorke, i italijanke, i sve domaće koje dobro snose. Da li se isplati put iz Leskovca do Babušnici? Pa ponekad se isplati, ponekad i ne. Ovdje, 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 pečalimo, To kažu stare ljudi iz Nogavice. Odakle ste? Ja sam Leskovčan iz Stajkovce, selo Stajkovce, Đošino, selo. Jeste isklati doći iz Leskovca ovde u Bavušnicu? Pa, kako ti kažeš, svude da mi idemo, ne, ne gledamo mi da li ima račune, nema, samo da se roba proda. Kakva je cena paradajza za paprike? Paprike cenu imaju 80-100 dinara kilogram paradajz, 20 dinara do 50 dinara, najniža 20, najveće 50 dinara. Kako ide prodaja? Pa ide neko. Kakve su cene u odnosu na prošlu, preprošlu godinu? Labave, slabe cene. Jeste iz Pirota? Ne. Odakle ste? Iz Tajkovca. Jeste isplati doći iz Tajkovca u Babušnicu? Pa Ka, pomalo. Kakva je cena paprike, paradajsa? 10 dinara, paradajz 25 dinara. Prodaja u odnosu na prošlu, preprošlu godinu? Odlično. Bolje, bolje. Šta prodajete? Papriku, paradajs, ljute, krastavice, sve, med, sve, domaći proizvodi. Jer ima posetilaca, jer kupuju ljudi sada više u pa, odnosu na prošlu godinu? Više, više kupuju. Da bi se prodavcima i kupcima olakšala prodaje i kupovina, ekipe javnog komunalnog preduzeća Komunalac uredile su tezge i piječni prostor zgrada pijace, pijaca je premeštena sa privremene lokacije na lokaciju koja je predviđena. Tu smo isto imali dosta aktivnosti oko sređivanja tezgi, nabavke novih i i naša upravo bi trebala da se ovih dana preseli u novu zgradu pijace. Broj pijaca u Srbiji je gotovo jednak ili malo veći broju opštine i gradova. Na pijaci u Babušnici, osim sezonskog voća i povrća, mogu se pazariti kvalitetni mlečni proizvodi. Komunalac je za prodaju proizvoda od mleka uredio prostor u novoj upravnoj zgradi. Na zelenoj pijaci u Babušnici je oko 60 tezgi.